Radovi na adaptaciji instalacija su u toku. Direktor gradske toplane Pirot Bratislav Ćirić ističe da je zadovoljan trenutnom dinamikom radova i da bi ukoliko se tako nastavi radovi bili završeni do kraja decembra. Što se tiče dinamike, ja sam izuzetno zadovoljan, sve ide po planu. Završetak radova očekujemo u skladu sa ugovorenim rokovima, to je negde druga polovina decembra, odnosno do kraja godine. Ono što nas očekuje, to su građevinski radovi koji, ja mislim, već danas počinju i tu nam treba malo i sreće sa vremenom. Ja mislim da će to biti sve u redu i da će rok biti ispoštovan ako ne bude nekih nepredviđenih situacija koje ja u principu i ne očekujem. Pre neki dan je stigla i, mogu da kažem, i najkomplikovaniji deo tog projekta, to je merno-regulaciona stanica. Ovih dana radnici preduzeća Gastech iz Inđije rade intenzivno na povezivanju te merno-regulacione stanice. Ćirić podseća da je reč o značajnom projektu za grad Pirot i da će se oko 3000 korisnika daljinskog grejanja od nove godine grejati na komprimovani gas kao čistiji i ekonomičniji energent. Što se tiče svih benefita koji prelazak energane Senjak na komprimovani gas nosi, ja moram da naglasim da je jedan od najznačajnijih ta neki ekološki efekat, odnosno ovo će biti jedan doprinos javno-komunalnog preuzeća gradska toplana životnoj sredini koji, siguran sam, neće biti zanemarljiv. Ono što je drugi benefit, da energana Senjak će imati dva goriva za grejanje, tako da u ovim situacijama kad je i tržište energentima, kada smo uvozno zavisni, znači će dosta za grad i za stabilnost celog sistema što se tiče grejanja. Vrednost ovih radova je 15,5 miliona dinara i finansiraće se iz budžeta ovog javnog preduzeća.